Pozdrav svim i dobrodošli u naš novi video. I u današnjem videu ćemo da igramo Bravo Stars. Stars, da. Znači, igramo, ja trenutno igram sa Gailom. Imam ja... Da, inače ja ovo igram duže vreme i moj drug, zapravo moj brat igra duže vreme. I... Ja igram već pa tipa 2 godine. Ne igraš. Igraš od druge sezone. A ja od 6. A druga sezona je izašla 2020. Evo, kajde. Ja igram se, čekaj, nećemo duo, nego ćemo... Šta? A to, dobro. Dobro. Ako ja ću sa Džinijem, gde mi je Džini? A snimaš? Snimam. Inače, zaboravila sam to kažem, obavezno stavite subscribe and i like. Da biste kliknite ono zvonce da bi stigla notifikacije i pola vas koji gledate moje videe nije subscribe-ovano, tako da molim vas ostavite subscribe. Da, pojedin. Klikni. Kliknuo sam. I sad idemo u drugu rundu. Uh-huh. Evo smo u drugoj rundi. Oh my god, on je ima Leona. On je legendar, on ništa nije poseban toliko. Da, ali mnogo malo ljudi ima Leona. Da. Evo, ja ću da ih udaljem ovu glupu Piper. Šta? Lik je trebalo da brani, a nije branio. Ja sam odbranio. Pazi se, ja sam... Dođi da te ubijem, da te... Konačno, Leon igra. Hoćemo cel game. Umrao sam. Nema veze, izgubili smo malo trofeja. Ja nisam kliknula opet play again. Znam, vidio sam. Da znaš, sledeći brawler koji trebam da dobijem je 8 bit. 8? Sledeći brawler koji ću da dobijem. Bit? 8 bit. Ne, možeš je neki drugi brawler, nema veze. Da. Ajde. Ali imaš neku kutiju da tvoriš za video? Nemam, nažalost. Ali, gledaj, uskoro ću da napunim ovo, da... Da ti pokažem nešto. Da ne bude ništa nisu radili u ovom videu, vidiš ovo tu. Vidiš to tu? Da, vidim. Hajdemo, video i dalje traje. Nemam. Ja je imam. On se ti već uradio. Možda, zato što ja ovo stalno igram. Ja i ne. Ja baš ni ne. Ju za malo pa ni izađem iz onog kruga. Da znaš, imam ultu. Brani. Ne. Ja, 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 ja,
brani. Ne ubio me Riko. Ne. Dobro, odbranio sam. Imam ultu. Ne, više nemam. Pa šta ne bra... Da, friendly battle se kaže. Nego opet je u primu brani. Ne dolazi, ovo je pre... Ide, hoćemo da igramo duo showdown. Ajde to. Da, zato. Ne mogu više da gubim trofeje. Da, idemo duo showdown, to znamo da igramo. Onda nešto ne duo. Dobro, ja ću da uzmem bola zato što mi je to jedan od boljih bravora. Ja ću Karla pošto imam misli za njega. Misija, imamo mi misije. Inače, to nije pesma, to sam ja izmislio. Ne želam da skupamo dve kutije. A što ne dođeš, da skupimo ko braća ovo. Ali samo ti. Inače, bit će još videa na kanalu. Da, znači, juče sam izbacio novi video. Da, tim da vidiš mi sve vide zato što si mi subscribe-oval. Da, kad se subscribe-ujete i kliknete zvonce, stiže će vam notifikacije. Da. Zašto? Čim sam uzela telefon u ruki, stigla mi je notifikacija, možda veruješ? Čim sam uhvatila, stigla mi je notifikacija. Ne, ovo je bi, dobro. Srđ, opusti se, ne može daleko. Šta? Opusti se, Srđ, ne može daleko da gađa. Ali zato ima 8 ovih. Ne ovdje kod mene. Ili kod tebe. Kod tebe. Ja ću samo da budem u bušu. Ako nas neko napade, samo pucaj. Evo ga, Srđ me gađa. Ne, imao sam ultu. Koju bre ultu? Ultu sam imao. A ti si ime, misli on nije imao. Ubio me. Ne, nije. Oh my god, koji imam sreće? Koji imam sreće, svi imam se preživo. Ne, imam ultu. Evo, stavio sam ultu i umra sam. Od... Dobro, treći smo bili. Ja sam dobio 2 trofeja. E, tu je Uroš. Glupo je ime start player zato što i nije baš start player. Sve, sad ću ga, ja sam ga pozvao, da ti igram ovo. Ali on igra nešto drugo, ne veze. Neće, dobro. Sad ću sve da te, Marko, okrenilice ti vidim. Marko, okrenilice, sad ću sve da to... Dobro, snim. Dobro, snimamo. Če se to boju? A ne, nije ovo igramo. Ama daj, ne vezi. Mislio sam da igramo duo. Brani, evo ga glupi Karol. Ti brani, ne mogu... Nisam video. Ubio sam ne, Karol, ovaj glupi wolf me napao. Glupi pas se ubio, pas. Da. Pas se dao. Ne, dole brani. Mislio sam da me odbilo. Ne brini, ja branim.
A ja isto i dobro igram. Ne ubio me. Evo... Ne, bre, još minut i nešto. Brani! Tomar 7-7! O, bo uskore, da. Kako smo mi masteri, a i ovaj rekorder mi puno ne laguje. A si skupio neku kutiju? Ne, trebam samo jedan quest da uradim i dobit ću. Sa dynamite-om imam. Čekaj. Baci pet, ovo baci ovako pet. Dobro. Inače, ljudi, mi smo na video pozivu. Da, preko drugog telefona. Preko iPhone 12. 5 Pro. Preko... Mislim da se slavim, ali Marko preko iPhone 12, a ja preko Nokia. Da. Da bih pojela telefon. Meni je Huawei. A, meni je Nokia. Ali on je dobar, ne star. Da. A znate šta? Moja druga jedna devojčica iz ulice nervira i on kaže mi imam nok i on me pita koji imaš 310, ja kažem ne znam, on kaže ako imaš 310 daj me i da ubijem čovjeka. Ne, imam 84. Možemo još jedan minut da snimamo. Šta? Nadam se da ćemo da dobijemo nešto. Nema. Ništa, ovo je bio zadnji game. Evo, ja ću možda da dobijem nešto. Ajde još jedan game. Ne mogu više da snimam. A dobro, ajde. Ne, lajkujte i subscribeujte se na ovaj video. Da. Dimo. Ćao svima. Doviđenja. Ćao.